osvrnuo se prvo na par stvari. Mi smo se, hajde da kažem, pribojavali ove utakmice i ovog meča, znajući da ipak Voždovac ima jedan kvalitetan sastav i da su odigrali od početka sasvim korektno. I mi smo isto imali jedan odličan start, međutim desio nam se i neki peh, od četiri igrača su nam se povredila i onda nismo imali razloga na ovoj podlozi, s obzirom da su mogli da pogoršaju svoje stanje. Odlučili smo se da svu četvoricu standardnih igrača ne povedemo, a ne iz razloga zato što nemamo druge igrače koji ih menjuju, jednostavno što smo ispali iz nekog ritma koji su ti momci imali tri pobede od četiri. Jednostavno, ovi momci po prvi put su odigrali u prvenstvu i onda smo se pribojavali na koji način će utakmica se odvijati. Na svu našu sreću, uspeli smo da sačuvamo gol, pre svega, što nam je jako bitno, ova četvrta utakmica, da nismo primili gol. Nadali smo se da možemo iz neke kontre, polukontre, s obzirom da smo se opredelili na jedan srednji blok, da pokušamo da osujetimo napade Voždovca, znajući ovaj sistem šta donosi i koju prednost. Jednostavno, sa dvojicom centralnih igrača uvijek su pravili višak u polju. Probali smo da to eliminišemo sa dvojicom naših igrača koji su stajali upravo kod te dvojice, da bi Sinđić vodio igru, da bi uzeli loptu u sredini i da bi napravili taj prostor iz odbrane Voždovca, da bi došli do rezultata. Nije nam to previše uspevalo, ali makar smo uspevali da nam i Voždovac ne stvara neke velike prilike. Na kraju moram da budem zadovoljan rezultatom, kažem, iz više razloga, nismo primili gol, nastavljamo jedan ciklus dobrih rezultata na jednom teškom terenu. Nadam se da će nam ovo značiti puno na samopouzdanju za narednu utakmicu koja nas već očekuje u narednoj nedelji protiv Radničkog iz Niša, tako da će nam, kažem, puno, puno značiti da ne gubimo pre svega utakmice, da osvajamo bodove, što je jako bitno i u ovom sistemu takmičenja i generalno da se skupe što više bodova, jer se na kraju dele i onda moramo imati što više da ne bi bili ugroženi na kraju kada dođe do igravanja. A Voždovcu i Žiletu želim stvarno puno uspeha i da ostvare svoje ciljeve koji su zacrtali. Ja im želim puno sreće u nastavku prvenstva. Pa evo, on je ukratko rekao onako kako je i bila utakmica. Eto, mi nismo danas, pa mogu slobodno da kažem, ni ličili na sebe, ni približno ono što smo možda u prva tri kola odigrali i kako smo igrali i na što smo ličili. Mislim da danas totalno jedan Voždovac sa kojim ja ne mogu da budem zadovoljan. Naravno, posao je treba da bude mnogo lakši iz razloga što je moj kolega i rekao, četiri igrača ili pet nije igralo standardnih za Metalac i onda je posao treba da bude mnogo lakši. Međutim, fudbal je takav, ako se ne pripremite i na pravi način, onda ne možete ni protiv oslabljenog Metalca da osvojite bodove kući. Tako da, očigledno, utakmica sa Crvenom zvezdom i težak teren da je ostavio posledice na naš tim. Nismo bili sveži danas, nismo donosili ispravna rešenja, nismo gurali dobro pas. Jednostavno, to je možda donekle nekako kad koliko vam protivnik nekad dozvoli, toliko možete. I danas je Metalac nama jako malo dozvolio, a i to što nam je dozvolio nismo uspeli da iskoristimo. Mom kolegi i Metalcu želim sve najbolje u nastavku sezone, a nama ostaje da se okrenemo već narednoj utakmici i da probamo da se konsolidujemo i da se vratimo na neki stari kolosek na koji treba da budemo, a to je da već u narednom kolu ostvari neki povoljan rezultat u Lučanima.